U jednom trenutku je rekao Taribo, Lotare, da li možete da napustite ovaj prostoriju da nešto pričamo? Taribo? Taribo, jes. Zamolio trenera da izađe. Tako, da, trener je izašao i on je takav govor održao da smo mi u tom trenutku, ja sam osetio neku nevjerojatnu energiju i bio sam ubeđen da ćemo pobediti. Tako je. U tom trenutku jedino je, mislim, Albert Nađ je verovao da prolazimo Lotar Mateo u Taribu. Mi smo onako bili, iskreno da budem. To je taj naš mentalitet. Međutim, da nije bilo njega, sigurno ne bi prošli. Ima ta jedna anegdota, kada su bili penali, on je stavio tu pored mene i sad oni kada šutiraju penal, on kapio, zatvori se. Kada mi šutiramo, kapio, otvori se. Tako da, i ja sam sa njim isto. Vudu. Dakle, vudu.